Posle ovoga? Kako koncert Arena je smešna, majke mi ti kažem. Gospod. Šećeru. Šećeru. Pa sama ja budala mogu sebi da zakomplikujem život. I onda kukam teško. Šećeru. Dosebam te naši prvi koraci na mjesecu. Mi je spremno sve, jel? Evo, probam. Dobro, dobro. Znači, mi smo na vreme za sve. Sve smo na vreme. Kamera! Ide. Slatko je more. Kad izađeš iz vode šećeru. Slatko je more. Kaješ su svađe zore šećeru. Ja ovo kad skinem, ko zna šta je sutra ujutro. I sad je već. Ne, radimo sad krupno, radimo od ozgo i gotovi smo. I hvala. I koga idi kući. Gotovo ukrašće me Amerikanci. Šalim se. Je Bože. Ovo je šabac. Hvala. Meni je kako ti sutra? Nikako. Kako mora. Meni je stvarno bila velika želja da stvarno ono igram kako sam igrala na početku, čak i bolje. I ja sam tražila najteža koreografija, ja sam sama kriva. Milica se predomislila, krvare joj kolena i zamolila ako možete sutra da dođete. Ja te molim. Idi za njim. Idi za njim. Stefane, nemoj da se smeješ. Brk spi. Brk spusti. Evo da ima govod, znači kolena si vidio od ovog, gdje se bacila. Pokida se. Znači, to se smorio. Ja sam rekao, vidi, Mici. Mici su iskre, ono, krvare kolena, znači, vaša numera mora sutra, menjamo kostim, pošto se je tu bila gola kolena, sad ne znamo šta da radimo. Snijamo druge pesme, vašu... Ali on je otišao i to je rekao. Ja kažem, kaže svima u bandu... A gde su, gde su otišao? Dvome na sceni već. Kat, ušto su dobri. Bravo! Uprole su muška ruka, iz braka se stvorila. Pogled kao dva krošeja, nisam se borila. Na vratu se moja koža, oduje da parala. Oči od hotela, ja gaz dodavala, tačno tako. Može matrica malo tiše. Kupio je moje srce povoljno, al prodao me jednom, to je dovoljno. Provereno spava sam. Ja ću vam se zadeo. Ma da. Idemo na Milicu.
I to je to, i doći ćemo ti, osjetit ćeš da si idemo šejkati. Da. Ajmo da probamo! Bravo! Ups, vidi mačko je što si njegov duks, za tebe sam riba deluks. Nije pametno, nije pametno, da još sedite tu. Stop, odlično, ajmo na kran! Pozvan mi dolaziš, idi da te prebolim, učim da te ne volim. On se u sebi smeje dok mu se nudi. Za sve ćeš biti kriva da s tobom vreme gubi, planove da mu kvariš. A dobra reč da tražiš, divljanja sva istražiš, pa pobudali. To je prokletstvo tatinog sina, svaka da pusi i da ga moli, čeka da padneš pa da te slomi. Bravo! Ali izgleda sve, znaš kako izgleda? Beži kući, rasturit ću vezu s njom, bit će rusa i bit će lom. Ako želite na najbrži način ikad smršavit, sve što vam je potrebno je otići na satove plize za Milicu i u roku 5 dana izgubite 5 kila. Bez obzira koliko je bilo, brzu hranu, pokvarenu hranu, zdravu hranu, uvijek ste mršavi. Tako da je tajna dobrog izgleda u Milici je rad s Milicom. Moja kolena. Bravo, Nikto, bravo, drugari, ovo je logično. Još malo, šta se desilo? Zmenila. Samo jedan dan, da bih je dan malo desi. Milica! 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 Milica, se možemo slikat? Si okej? Samo ih draga, šmarno je moj komunicirati. Ne dam krevet svoj, šta ćeš meni tu, idi pokri se, ko na tepihu. Možda volim ja, tvoju dušu su. I da me prosti grup staviš na srama stu. Dobre, imamo! Hvala ljudi svima! Hvala vam puno! Ja ću puno plakat! Snimat ćemo ti se kak plaćemo! Hvala ti za to!